Makar pod kišom da odsviraju i da otpevaju jer im se tako plaća. Znači uopšte ne moraju drugi, treći, četvrti čin, uopšte ne moraju da izvedu. Ja se nadam da otpevim drugu pesmu. Može? Jel vama? Meni ne. Ne, negde mi na nos. Ja nemam jedan ključ, ima Jovana jedan, Liljana, Milina, naravno umetnost pobede i koji će sada primiti titulu Ja Krčedinac. Evo ga Gojko Đogo. Više je mnogo jaka, znači stvarno moramo brzo da radimo. Kao što znate, procedura je sledeća. Evo je, to je plaketa, ovo je pljusak. Gojko Đogo treba da vikne sve glasa Ja Krčedinac. Ja Krčedinac. Udi se ne Hercegovci. Novi Ja Krčedinac, novi naš brat koji je s nama od početka je Dragan Čapkunović. Evo ga ovdje. I on ovdje treba da vikne Ja Krčedinac! Treći koji dobija titulu je Živorat Milosavljević Slikar! Jako Krčedinac! Jako Krčedinsku dobijaju večeras Vane Ekser! Vane! Sanja Petrović, književnica iz Novog Sada! I sa nama je i naravno glumac Dejan Cicvilović, profesor glume, naš prijatelj i brat, tu je Dejan! Evo ga! Ovo su titule za večeras. Razumite nas, program je završen. Svi pesnici vam poručuju da vas vole i da će vam svoje stihove u Krčedinu reći prvom sledećom prilikom. Jer se slažete? Živeli! A sada muzika može da svira. Neki
nemačku pesmu. Hopa! Žuljana kiša. Ne može se uhvatiti senka. Čestitamo Žiko, čestitamo! Čedinac, bravo! Ima taj te nema.
što ova čečedinska bajka još uvijek traje. I ovo večeras što se napravilo tamo gdje smo stalno i nastupali pod onom velikom kišom je samo dokaz da je ovo jedna velika bajka. Sve ih je manje u Srbiji. A inače, Mići Jakšiću, njegovoj porodici, želim mnogo zdravlja i puno hrabrosti, ali ne moraju mnogo da se plaše, jer obeleženi ljudi nemaju čega da se bore. A sada... Malo oni. Sve što je moglo da gori, ja sam dao vatri. Svetlost mi se njena učinila rodom. Sav njen žar moga je porekla. Neće vatra mene kad joj se predam i kad joj priznam da sam već goreo. Verovao sam vatri, a goreo tiho. I nisam ni znao da i ona gori, da me tako silno kao požar gori. Nisam znao jezik, kad je govorila da jedino u njoj mogu da izgorim. Da su druge vatre davno ugašene, mislio sam, lažem, ni ona ne gori. A gorela jeste, u sred moje glave, budeći mi pesme, što su mi pospali. Bravo! Bravo! I ova pesma i poezija okupila. Znači, primi pesmu na bolno mesto. Znaće gde te najviše boli. Jedino, moraš da imaš pesmu. Pesmu vidarku i samo to. Nemoj je nikad pričat po danu. Sunce i najlepšu pesmu izgledi. Pričaj noću i samom sebi. Možda ćeš stihom da se izlečiš. Bravo, bravo! Nešto potpuno drugačije sa Dorčolac iz Beograda, Snižnja 1, razbijač grupe Arte. Znači, brate, Znači, ovo je... Ako je razbijač da ga likvidiramo, ako je razbijač. Arte Problem. Soplenca, rodom Soplenca. Napio se prave izvorske srpske vode Soplenca. Vladimir Blagović, dame i gospodo. Ja ću vam pročitati pesmu koju sam napisao za ovo večer, pošto je tema bila Krčedin i vino, da. Krčak vina. Curo draga, može li jedan bokal vina? Teram vani nekog vraga. Beš bekrio, ja sam cura fina. Šta me gledaš kao da sam naga? Curo fina, nemam ništa sprem tvojih vrlina. Ja bih samo da isteram vraga. Pomogao bi jedan bokal vina, aj ponesi i bit ćeš mi draga. Beš bekrio ti sa tvojim vragom, vino ću ti doneti krčagom. Imam ko će mene zvati dragom i kititi vrline mi blagom. Curo fina, ti me nešto krivo shvataš.